U postavci akvarela Mediteraneo, pirotski advokat i slikar Nebojša Petrović pejzažima iz četiri države dočarava atmosferu ovih zemalja na obalama Sredozemlja. Strašno volim more, ja mnogo volim i staru planinu i planinu, ali moja najveća ljubav je more. A od svih mora Mediteran je najljepši, jer ga okružuju najljepše i najdefinisanije zemlje. To je kolevka civilizacije i ja zaista dugo vremena već uglavnom slika Mediterana. Akvarel je specifična tehnika, meni je za akvarel potrebna velika vodena površina čega ima na Mediteranu. Vi ćete videti, Tunis ima svoj kolorit, to je uglavnom plavo-zeleno, Grčka ima svoj, to je plavo-belo, Malta je oker, Venecija je već potpuna renesansa. Rad umetnika od suštinskog je značaja za približavanje naroda i izgradnju zajedničke mirne budućnosti, rekao je otvarajući izložbu ambasador Tunisa u Srbiji Seif Alah Režeb. Kroz akvarele Petrovića putujemo mediteranskim zemljama i otkrivamo lepotu ovih država. Ove slike nam pričaju o njima onako kako ih je video naš slikar. Svojim radom Petrović šalje poruku mira i interkulturalnosti. Kroz plavu, boju mediteranskog sna i belu, boju mira, omogućio nam je da putujemo obalama Sredozemlja, kolevke civilizacije i pokazao da nas ovo more mnogo više povezuje nego što nas razdvaja. A za mene je najveći kompliment i najveća čast kada elita jedne zemlje, a to diplomatski kor sigurno jeste, kaže da je način na koji ja njihovu zemlju predstavljam u mojoj zemlji dobar. I to je za mene zaista najveći kompliment. Saradnja Petrovića sa ambasadom Tunisa traje dugo. Pre 10 godina upravo je njegova izložba u Beogradu bila deo programa obeležavanja Dana državnosti Tunisa. Petrović je o slikarstvu učio u ateljeu svog mentora, akademskog slikara, magistra Petra Đorđevića. Nisam ga učio slikanju akvarela, jer ni sam se time ne bavim, ali bio je u prilici da sazna nešto o kompoziciji, o odnosima koloristički i naravno presudna je bila njegova ljubav da se tim poslom u slobodnim časovima bavi. Rad Petrovića pokazuje da je moguće spojiti paragrafe i umetnost. Advokatura je nešto od čega živim i u principu je veoma gruba i sve je grublja i grublja i sve se teže i teže radi zbog hiljadu stvari, između ostalog zato što imam sve više i više godina. Slikarstvo i akvareli i putovanja jesu jedan način da se pobegne, da se praktično pobegne od svih obaveza. Ja se radići akvarele resetujem. Izložba je otvorena naredne 2 nedelje.